GGP Production. Thank you.
Скорее, туда прикольно, а
Yes, sir.
Yeah.
Robine, evo ja bih sad zamolio našu Tijanu Bulić da nam se pridruži ovde na sceni. Mikrofon je vaš. Da. Jedinica, da. Thank you.
Abe. Neko zgazio špeket. Neko zgazio špeket. Čao, bre. Nema baterije. Ай, не ти роди,
srećo moja, da se zakunemo, da nećemo nikad, da se rastanemo, da nećemo nikad, da se rastanemo. Hajde srećo moja, zakuni se ti, da ćeš mene uvek gluniti, ljubiti. Hajde srećo moja, zakuni se ti, da će naša ljubav večno trajati. Hajde srećo moja, zakuni se ti, da ćeš mene uvek gluniti, ljubiti. Hajde srećo moja, zakuni se ti, da će naša ljubav večno trajati. Bravo!
za Ujku Radokana Kralja. E, može, to će naš Beki domaćine stari o specijalnoj želji. Dragi prijatelji ispred orkestra i moji kolega, želim vam svako dobro i neka je srećno veselje. Da se uvek ovako skupljamo. Domaćine stari, ruke su ti zlatne, sagradio si deci kuće ko palate. Domaćine stari, ruke su ti zlatne, sagradio si deci kuće ko palate. Radio sam i radit ću sve za moju decu, tudim se u Boga, imam i za koga. Radio sam i radit ću sve za moju decu, tudim se u Boga, imam i za koga. Ajde vas, dođo! Domaćini stari, sad živiš bogato, tvoju kuću krase i srebro i zlato. Domaćini stari, sad živiš bogato, tvoju kuću krase i srebro i zlato. Radio sam i radit ću sve za moju decu, tudim se u Boga, imam i za koga. Radio sam i radit ću sve za moju decu, tudim se u Boga, imam i za koga. Ima mnogo basova, ima mnogo basova, služi. Pobrini se.
mlada dolazi. GGP Production.